Vabbè, kritikujem ljudi u moju ulicu, ne može se prođe trotoara. Kad bi mogli ovo da i sa čemu pogledati. Ono tu jašilo i... Ovo, gledaj. Ljudi mora da idu po trotoaru. To kod Zorana komši. Pa mene kritikuju, ja sam kritik. Te i tu isto. Ne može se prođe.